Ima, ja sam Račke, dobrodošli na naš Tebri kanal, a danas hoću da vam objasnim jednu stvar, a to je zašto prodavnice pod znacima navoda kriju detalje o svojim sklopljenim računarima. A isto tako, ukoliko ste u potrazi za Windows 10 i 11 Pro Retail ključima, kao i Office 2021 za samo 10 evra, imate link u opisu koji vas vodi do kupujem prodajem, pa bacite pogled, a uskoro spremamo i naš shop, Štrebri shop. Većina vas dobro zna naš stav, a to je da uvek potenciramo da sami sastavljate svoje računare, jer to je bukvalo neka lična stvar, pravite PC za vaše potrebe i zašto biste onda prepustili tu odluku oko komponenti nekome drugom. Zato je jako bitno da se edukujete kada sastavljate PC i da ga vi sami sastavite. Jer ukoliko to dobro uradite, vi možete napraviti neku upgrade putanju i tako krenuti od jedne mašine koja ima integrisanu grafiku, koja je jako loša i košta malo, posle godinu dve doći do jedne jako kvalitetne mašine za gaming. A to uraditi sa jednim kupljenim računarom u prodavnici koje je budžet kategorije bukvalno nemoguća stvar jer štedi na svakoj stvari, počeš od kućišta pa sve do matične ploče. Sa druge strane, mi smo svesni da ovom kanalu jako postoji veliki broj entuzijasta, jako je geoanalitika i demografija ovog kanala fantastična, jako sam ponosan na ono što smo napravili, svestan sam da postoje i klinci i da postoje ljudi koji jednostavno nemaju dovoljno novca i moraju kupiti sastavljen PC ili PC na rate, ili sa druge strane postoji ta grupica ljudi koja ne zna da sastavi PC. Ja ovom prilikom hoću da vas ohrabrim da krenete u tu pustolovinu sastavljanja jednog PC-a. Ako se plašite da je proces težak, verujte mi, veoma je lagan, imate uputstva na internetu, na našem YouTube Štrebri kanalu, imate uputstva, znači onaj manual ili knjigicu koju dobijete uz matičnu ploču gde je sve objašnjeno, šta gde ide i kako ide, bukvalno kao da sastavljate jednu policu iz IKEA, samo što je u pitanju elektronika, a ne drventarija. Ili drvenarija, kako god da se kaže. Jednostavno, dok vam ne krenu one graške znoja kada trebate svoj procesor ubaciti u matičnu ploču, plašite se da ne iskrivite pinove, verite mi, to nije najteži i najstresniji zadatak prilikom sastavljanja računara. Najstresniji jeste kada sve sastavite i onda kliknete ono dugme, a ono neće. A vi u stvari samo niste na napajanju, kliknuli kec, već je prekidač ostao na nuli. E, kada budete to uradili, onda ste entuzijasti i dobrodošli ste da učite na našem Štrebri kanalu. Šalu na stranu, ali svako dobrodošao da učestvuje na našem kanalu. Ali opet, ukoliko vas nisam dovoljno smarao da vas ohrabrim da krenete u tu avanturu sastavljanja svog računara i dalje iz nekog razloga vi želite da kupite sastavljen računar, onda bi bar trebalo da znate što više. Sada, naslov klipa se najviše odnosi na budžet konfiguracije, tačnije neke jako jeftine konfiguracije koje imaju neku jako lošu grafiku ili čak nemaju grafiku, već imate procesor sa integrisanom grafikom i na toj listi komponenti uglavnom možete da vidite specifikacije koje su osakaćene, kao recimo da piše samo 8 GB RAM-a. Vidite ovako, kada se kaže 8 GB RAM-a, mi o tom modulu ne znamo ništa osim njegovog kapaciteta. Kao što dobro znate, postoji vrste RAM-a, DDR3, DDR2, DDR1, DDR4, postoji frekvencija, postoji latencija i mnoge druge stvari i neću zalaziti detaljno u arhitekturu samog RAM modula, već jednostavno 8 GB RAM-a kao podatak nam nije dovoljno da znamo šta kupujemo. I sada se vi pitate zašto pod znacima navoda prodavnice kriju o kakvim modulima se radi, tačno je zašto mi nemamo tačnu oznaku modula koji kupujemo. Razlog je veoma jednostavno, a to je da oni imaju veliki broj modula koji možemo nazvati otpadom i kogod normalno da sastavlja PC nikada neće kupiti DDR4 modul koji radi na 2133 MHz, jer to je po JEDEC standardu ono najniže, tačnije kupit će neki modul koji ima veću frekvenciju, nižu latenciju ili više RAM-a. Pa šta im u tom trenutku bude slobodno, oni će ubaciti u vaš PC koji ste vi naručili, da li će on raditi na 2400 MHz ili 2133, apsolutno nije bitno zato što je razlika u ceni jako mala, ubacit će vam taj takozvani otpad sa kojim ne znaju šta da rade. Sada ako vam piše 8 GB RAM-a, jednostavno ne čekajte čuda, neće biti RAM modul sa visokom frekvencijom i niskom latencijom, već će biti skroz obrnuto, dobit ćete najgore moguće, a to je modul sa visokom latencijom i niskom frekvencijom. Isto tako ako vam piše 600 W napajanje, ne očekujte će dobiti Seasonic Ultra Titanium Pro od 600 W, koji ima Titanium sertifikat, već neko kršno napajanje, ono Chieftec koje nema ni konektor ili MS Power. To se bukvalno isto dešava sa matričnom pločom, pa neretko možete da vidite samo oznaku chipseta, primjer radi A320, iako znam da te matrične ploče nisu kvalitetne, ipak postoji razlika između one budžetske A320 i malo kvalitetne A320, ali u suštini čip je budžetski. Ali zašto samo znate A320?
Pa iste situacije kao i sa RAM modulima, oni samo znaju da na lagerima imaju A320 matričnu ploču i koju prvi uhvate, to će ubaciti. I oni će na taj način ispuniti uslove, vi ćete dobiti A320 matričnu ploču. Isto se to radi i sa SSD-ovim i hard diskovima, gdje vam samo piše recimo 128 GB SSD-a, vi ne znate šta ćete dobiti, ali najverovatnije ćete dobiti najlošije moguće u tom trenutku i najjeftinije. I morate shvatiti da oni ove računare nemaju sastavljene osim onih računara koje vidite u prodavnicama, a to je čisto fore radi da popune police, ali uglavnom sve računare koje vidite na njihovom sajtu, na bilo koje prodavnice, nemaju sastavljene i oni će vam sastaviti za dan 2-3. Da će oni ispoštovati dogovor, apsolutno će ispoštovati, dobit ćete 8 GB RAM-a, ali ne piše da će taj RAM raditi na 2133 MHz ili 3600 MHz. Isto tako, dobit ćete i napajanje od 600 W, ali neće pisati da li je top tier napajanje ili je krš napajanje, ili sa druge strane dobit ćete najlošiji SSD, a ne najkvalitetniji SSD. Ali oni su se sa druge strane ograničili i dali su vam sve što piše na tom papiru. S jedne strane, ok, oni će ispoštovati dogovor, ali za nas kupce mislim da to nije ok, jer vi ste uložili svoje vrijeme da zaradite taj novac i na kraju biste volili da znate šta tačno kupujete za vaš novac. I zato je bilo dobro pre kupovine tog sastavljenog računara da pozovete prodavnicu i da se raspitate koje ćete tačno komponente dobiti za tih 30, 40 ili 50 hiljada dinara, jer kao što sam malo preko, nije isto dobiti Samsungov top tier SSD ili dobiti Kingstonov A400. Kao što sam napomenuo, sve ćete dobiti kao što piše na papiru i na tom sajtu, ali najverovatnije će sve to biti krš i otpad koji ne mogu prodati osim u tim sastavljenim računarima. Primjer radi, ja takav jedan računar nikad ne bih kupio baš zato što znam da oni ubacuju one komponente koje ne mogu da prodaju i to su uglavnom krševi, a ne bi me čudilo da ubacuju neke outlet i servisirane komponente jer se to dešavalo, neću sada napominjem koji je shop, ali dešavalo se u prošlosti da nekim drugarima ubace hard disk koji ima 0 helta ili grafičku karticu koja je na odumiranju. Smatram da za isti novac ili malo više novca vi možete napraviti sasvim logičnu mašinu da završava vaše potrebe, ali ako se plašite da ne znate da sastavite vaš PC, pozovite shop, naručite sve komponente, znači izdvojite vrijeme da sastavite na papiru vaš PC ili iskopirate neku konfiguraciju kod nas na kanalu, jer sve konfiguracije koje smo mi sastavili kod nas na kanalu imaju neku logiku i neku tematiku, tako da možete pogledati kod nas na kanalu, stavit ću u playlistu i u opisu, a izaći vam negde ovde i ona kartica gde možete vidjeti naše PC buildove. Jednostavno, nađite prodavnicu koja je voljna da sastavi PC prema vašim specifikacijama, možda neće imati baš sve, ali budite spremni na kompromis da doplatite malo više ili da jednostavno uzmete nešto manje kvalitetnije kako bi vam neki prodavac ili neka prodavnica sastavila po vašoj želji. Sa druge strane, jasno im je da postoji grupica ljudi koja PC uzima na rate i ja taj potez jednostavno ne mogu da podržim osim ako vam taj PC ne pravi novac i taj PC nećete isplatiti. Ako vam taj PC služi samo da se igrate za zabavu, jednostavno to je loša investicija. Na taj način stavljate još jednu omču oko vrata, imate obavezu da isplaćate taj PC i mnoge druge stvari, mislim da vam stvarno nije potrebno da kupujete PC na rate, ali sa druge strane to je vaša odluka, ukoliko se ipak odlučite da kupite PC na rate, moja neka preporuka jeste da, kao što sam malo pričao, sastavite komponente na papiru, pozovite prodavnicu, naručite sve te komponente, oni vam sastave PC i pošalju na vašu kuću adresu. Tako je mnogo bolje nego da kupujete sastavljen PC gde ne znate šta ćete dobiti. Naravno, dobit ćete krš. Zato vam je neki moj generalni savjet da nikada ne posežete za sastavljenim računarom koji možete vidjeti u prodavnicama, već odlučite se na kupovinu komponente po komponentu, pa ukoliko ne znate neka vam prodavnica sastavi taj PC ili platite nekog drugara ortaka, tech gurua da vam sastavi i instalira operativni sistem. I na taj način možete platiti malo više, možete više izdvojiti iz vašeg džepa, ali na taj način jednostavno dobijate neku logičnu mašinu koja će služiti vašim potrebama i naravno moćete sutradan da je upgradujete kvalitetno. Ništa drugari, to je to, nadam se da sam bio apsolutno jasan zašto prodavnice u svojim posebno budžetskim konfiguracijama ne stavljaju detaljna spisa komponenti, već ste ograničeni samo na jednu specifikaciju kao što recimo 8 GB RAM-a ili 600 W napajanja ili A320 matrična ploča, i to za kupovinu jednog računara bar za mene nije dovoljno. Zato zavrnite šake, sastavite vaš PC na papiru, naručite u prodavnici ili platite nekog čikicu da vam napravi taj PC. A vi drugari mi budite dobro i čujete se, mi se uskoro vidimo već u nekom narednom klipu. Ćao se!